Ćao ljudi, dobrodošli u Forma izazov. Ja sam Jana i ja ću danas da pobedim. No, neću, beš, slavaj Bože. Slav, ajde, neću ubrzo da se predaš, fora da pobedim. I uzet ću ovo za kaznu. A da se borimo zapravo. Za kaznu. Ajde, imaš tremu? Ne. Ne? Pozdrav svime ljudi, muđe ovde, dobrodošli u novi video. Nismo kod nas na kanalu, ovde smo na Forma Ideale kanalu. Da, zašto ćemo danas radimo jedan izazov. I šta misliš, pošto je back to school sezona, da snimimo nešto za to? Pa da, kao da napravim neki dobar setup. Ali onako cijela soba, onako da bude. Znate već kako to radim, ja da sam profesionalac. Pre svega. Mislim kao, ajde, samo boje malo, džabe, tu brka mi. Džabe, profesija, džabe, sve. Žam je, gamer i ja pobeđam. Samo, znaš, crvena, narandasta, žuta, narandasta, plava, ljubita. Inače, sve, Stefane, vidi boje. Tako da ja ću da pobedim, jer nisam sigurna kako ćeš se snaći. Ima da piše na etiketama koja boja. Kamermane, ti znaš boje. Znam on boje, ne moram ja da znam. Pitat ću. Ništa, ajde krenemo. Ajde, može. Ljudi, evo nas ispred naših soba, ovde se iza nalazi moja soba i ja ću dekorisati, a tvoja? Rečeno nam je da su naše sobe ovde. Ovde je moja i rečeno nam je takođe da možemo da se rukujemo. Ne želim. Dobro, ajde. Neka najbolji pobedi. Ja. Ništa ljudi, kao što smo rekli, ovde se nalazi moja soba, jako su lepi zidovi, ja sam razmišljala, pošto su oni ovako možda malo tamni, nisu beli, ja bih uzela neki beli svetao namešta i da onako prosvetlim prostoriju, tako da čeka nas Forma Ideale, idemo da vidimo šta sve ima. Meni je cilj da napravim mnogo dobar setup, u smislu ajde kao da budi soba i sve, videli ste kako sam ja kod sebe kući dizajnirao celu moju sobu, tako da hoću da napravim od ovoga da bude em super za školu, em da bude isto lepo onako i za život. Tako da, treba nam drvo. Idem da tražim drvo. Okej, ljudi, našla sam jednu policu koja mi je baš zanimljiva. Inače sam tražila baš ovakvu za moju sobu, zato što ja volim tako da naređam 1000 knjiga i sve te neke stvarčice, tako da mislim da će se ova dobro uklopiti. E, vidi ovo. Ova mi se sviđa. Pratite me. Ova mi se sviđa. Dolazite vam. Ova je dobra za ispod TV-a. Ova polica mi se sviđa. Ima bukvalno sve što se uklapa onako uz moj personality. Znači ide onako malo crne boje, ima drvo, kvalitetna je, dobra je. Imamo i ovo ovde, ali nekako pre bih išla sa belom bojom kao što sam rekla, tako da mislim da ćemo da zovemo montažera i da polako krenemo sa prvim komadom namještaja. Ima i s ove strane. E, pa vidi, je li to isto? Jes, čekaj, je li isto? Coimbra 160, Coimbra 160, to je to. To je to, isto je, isto je. Ok, ništa, definitivno ćemo, zato što kao, kad dva puta vidiš istu stvar, realno, to je to. Stavimo tamo, videla sam u daljini neke bele stvarčice, pa da pogledamo. Inače, da, sjetila sam se, ja njih pratim na Instagramu i znam da se tamo kače neke predloge kao soba i slično, tako da sad ću da uđem da bacim pogled, da vidim da li ima neka ideja koju mogu da pokupim. Ček da sedam ovde. E, ova lampa mi se sviđa, ona bi mi se baš uklopila. Ja vidio. Zapratite ih na Instagramu zato što imaju super predloge za sve sobe, ne samo za radu sobe. Konkurencija stigla, konkurencija. Šta radiš, Leo, kako ide? Preplašila se, znači vidio sam je dušu kako je napustila telo. A ja sam zagledala na Instagramu. Ja sam već odabrala jedan deo. Šta si odabrala? Pa neću da ti kažem. Ne, ti si odabrao nešto. Nisam. Pa, naravno, ja ću završiti za 5 minuta jer je to talenat, dečko, talenat. Žutam. Ajmo dalje. Žurimo. Ova već završavam i još nismo ni počeli. Sad me Stefan, gdje sam ja krenula, pomutio mi je razum. Tamo, da, ona sam videla, okej. Realno neki lep kauč. Ovakav imam kući. Ovakav imam kući, isti. E, ovo mi se sviđa. Mislim da bi mi se ovo baš uklopilo. Ovo je zidna polica, Bert se zove. Ima ovaj bel moment i ovaj drveni koji ja volim, tako da mislim da ćemo i to uzeti i jako je povoljno uklapa nam se u budžet, tako da maši ključe. Mislim da ćemo ovako da poređamo neke biljčice, ali to ćemo na kraju. Da ne znam.
Ništa, ljudi, došlo je vreme da pauziram. Jako zabušavam, šalim se. Sad ćemo da vidimo koji ćemo krevet da deberemo. Evo je ova. Ovo mi se sviđa. Što je dobra ova nijanca. Gledam Stefan šta traži. Konkurent, gledaj našu neku policu. E, okej, okay, pazim, low key, uzet ću je kuće da stavim kod sebe, znači, ko, mimo cijele ove emisije, s noću stavim kod sebe. Moram da je zapamtim. Moje bolje. ne, tražim krevet i sad ću da testiram neki, jer krevet je najbitnije da je onako udoban i da bude taman, tako da... Ko, slikao sam mozgom. Al ovo, ovo ide dobro uz ovu policu. E, moram poslije jednom trenutku da uplašim Stefana, da mu vratim to što kao garnitura. Ja kao sad sedim. Ništa, samo dok tražim krevete, moram da napomenem da Forma Ideale stvarno ima svuda, u svim gradovima Srbije. Mi smo trenutno u Beogradu, ali znate da ja malo živim u Kraljevu, malo u Beogradu, tako da i u Kraljevu stalno kada odem sa porodicom biramo ovde nameštaj za naš dom. Ja sam se raspričala, a ovih, još te lep ljudi. Ja sve priča nepovezano, zato što mi onako sve mi privlači pažnju. Ovaj je prelep, ali mislim da je za moju radnu sobu koju trenutno biram malo veći, zato što smo vize za ograničen iz Kostra, što je fora. Pa da pravim ćemo možda neki još manji. Ne znam gde je Jana, ja hoću da je malo špioniram, da vidim šta ona, kako ona radi. Čisto da vidim dok je stigla. To mi je kao... Mislim, sve ovo super, to, ali kao... Moram da vidim što radi konkurencija, ali ne znam ni gde je, ne stala je bukvalno. I imam ovakav ormar. Da, ovakav imam u kući. Cool. Jako se dobro. Ovo mi se sviđa. Ovo drvo izgleda identično kao na polici i identično kao na onoj većoj polici za ukras i sve. Našla sam ga. Ovaj mi je idealan što se tiče dimenzija i svega. Super je. I ima ove fioke, to baš odgovara i mnogo znači da možete da ono, posteljinu i sve stavite, tako da njega ćemo ništa. Odlučeno je, znam šta ću sad da uradim. Sad idemo da uplašimo Stefana, jer mislim da se suženom da vratimo, tako sve ćemo da se žunjamo. Sad je okrenut nazad, sad je okrenut. Okrenut je ka nama, ne mogu nikako da krenem tamo. Ovu ćemo! Ništa nisam uradio, nisam se ni... Neću, pa kako... Se pomirimo! Kaži mi šta si uzao. To prihvatam kao izvinjenje. Neću da ti kažem. Ne šta? Ne, stvarno, kako ide? Pa evo, super, izabrali smo stolicu. Ja sam sad došla da izaberem stolicu. Je ti sviđa stolica? Sviđa mi se, da. Baš je lepo. Fine. Je, znaš koje boje možda? Neka muška. Plava. Pročitaj na etiketi. Ova mi se sviđa. Ništa, ostavit ćemo njega da bira gaming stolice. Ovo je baš ovo udobnije nego moja kuća koju imam. Evo nas ljudi u mom prostoru, namontirali smo par stvarčica koje smo odabrali. Tu je moj krevet predivan i police koje ćemo kasnije dekorisati. Tu je polica i sad razmišljam šta mi još fali, dodala bih možda neki sto. E sad, stolovi, ja sam videla da su na drugom kraju salona. I kad sam gledala prethodne ove forme izazove, videla sam da su drugi moje kolege koristile aplikaciju. Tako da možda bi bilo cool da ja upadim telefon da vidim na aplikaciji kako bi to izgledao u ovom prostoru. Jer ta aplikacija prikazuje u vašem realnom prostoru kako koji komad nameštaja iz forme dalje izgleda u ovom prostoru. Tako da ajde to da vidimo. Gledajte koliko stvari ovdje ima. Uvijek se oduševim kada uđem tako u neku od Forma Ideale, pošto ih ima bukvalno u svakom većem gradu u Srbiji, u svakom salonu kada uđem, bukvalno shvatim koliko je zato, zapravo to ogromno i koliko stvari ovdje ima. E, vidi, dobija oblik polako. Dobro. Ovo ćemo lijepo da ukrasimo, ovo će super izgledati. Ništa, krećemo. Dizajniramo pod. Ki. Plus. Radna soba, to nam treba. I pa ovaj mi se zapravo, ovaj, da vidimo. Ja, jako lepo izgleda i baš mi ide u sve ovo. Tako da, eto, inače, malo da ga pomerimo. E, to je to.
Ništa, ajmo da idemo da ga uzmemo, da ga donesemo i namontiramo. Sve što vidite na aplikaciji možete preko internet prodavnice da poručite i ona radi 24 sata i isporuka je besplatna, što je najbolje. Ja, vidi ovo. Ovo morate da vidite. Ljudi, ovu stolicu sam ja koristio bukvalno dobrih 600 videa na kanalu. Znači imam oko 3500 videa trenutno. Pa jedna petina tih videa je snimljena na ovoj stolici. Znači ne mogu da verujem da još uvek imaju. Sentimentalno. Kako je, brat? E, isto je cena. Isto je cena kao pre. Ništa, ajde da nađemo sad ovaj sto uživo. Grata, evo ga. To je taj. Zesaš? Šta? Ja sam htjela taj sto. Ja sam ga prvi pipno. Kako vezi imam, ko je šta prvi pipno, jesi normalno? Kako mi se sviđa? Ne možemo, belo mi se uklapa u sobu, jesi normalan? I meni ta manje, ovo belo, super, ima i police. Šta mi ne znam da priđem? Super su police. Ne može. Super su police. Šlamiću moju bebu. Ima još da se... Šta? Back to school zadatak iznenađenja. Ne, moj je ovo, žao mi je, ne može. A, čekaj, izaberi svoju omiljenu fotelju na tutkiće i pobedi u trci da bi imao pravo da biraš prvi svoj rad. Sto. Čekaj, treba da se trkamo i ko pobedi, on dobije sto, da? Neću, zašto? Uvijek kad ja sad naleteo sam sve super, sad moram da radim izazov. Znaš ti, jesi ti svestan? Znači, ja sam prvi došao pipno ga rekao sviđa mi se i ti si došao izi kao joj, meni se sviđa. Ne, samo ja moram da kažem nešto, disclaimer. Ja sam na aplikaciji, nešto ovdje stoješ prije nego što si ti pomislio da sto postoji. Ja imaš dokaz, ne imaš. Imam ga pipno. Ja ga pipno, vidim. Ne, ajde, stvarno izazov imamo da kao ko pobedi. Da se trkamo. Da, ko pobedi, on će dobiti ove sto, realno. Iako nije fair, ja sam prvo. Okej, ne interesuje me. Idemo do mog ovog. Svoje sobe? Da, do moje sobe. I trkamo se na ovim. Da. Koji ćeš ti ovo? Ja ću, pa za nju sam se uhvatio, ćeš i nju možda da bi... Ne, ja ću ono, ovo mi je delo dobro, čekaj. Moram da ostavim moju vazu. Vratit ću se, samo da mi neko ne ozme. Da, jo, vidi kako klizi, jo! Četiri, sad, vagano. E pa neće. Jo, sad jako stavim na sredinu, a ne može od mene. Ili da me vuče, lagano. Ne, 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 ne. Treba mi taj sto, jo, treba mi taj sto. Potreba nije taj sto, ja. Ne, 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 ne. Pobjeda. Što je bilo? Nešto sam kupila. Dođi, ajde da se pomirimo. Ništa ljudi, moj sto izgleda, Stefan će morati da traži drugu opciju. Tako da, sorry. Hoćeš da mi pomogneš da prenesem ovo do moje sobe? Neka, neka, nosi ga sama. A će, a to nije meni teško. Nije se Stefan rodio lud. A će Stefke, pa sve je za čoveka. Perfektna, vrate. Ono što treba da gledate kada uzimate, to jest kupujete stolice, da gledate da je kada ima ove naslone za ruke, da uđu ispod stola. Znači da vam sto ne bude niži ili stolica nešto mnogo visoka i da onda možete ovoliko da je gurnete do stola. Znači, fore je da kada završite vašu sesiju igranja igrica, učenja, učite deco, i tako to, znači mora da to lepo se ovako spakuje, da sve to ovako čitko i lepo izgleda. To mi se najviše to sviđa, što znam. Tako da, okej, okay. Sviđa mi se, isto je dobro. Ima i fioke, dobar je. Dobro, ovo nam je spremno ovde, to ćemo im kažemo da nam odnesu. Tako, to je definitivno... Ništa, ljudi, stižemo do moje sobe. Sad ćemo malo da odmorimo, da baš se fino uklapaju ovi jastuci. Jo, kako je udobno, ću zaspati ovde. Inače, sav namještaj ovde, preudoban, nekako sve moderno, prelepo, ne znam, ja sam oduševljena cijel dan danas, već zamišljam šta ću kupiti za moju radnu sobu. Gledao sam na formi dale TikToku, neki dan mi je izletelo da
najčešće greške koje pravimo kada sada sređujemo sobu i sve renoviramo i to, jeste da ne stavljamo dovoljno veliki tepih. Tako da obično se to stavi neki mali tepih, te ostavi se tamo negdje sa strane, to je to i nema nekog efekta. Tako da sad ću da odem bukvalno da uzmem neki onako malo veći tepih za ovaj prostor, jer realno zaslužuje. Ljudi, sad gledam baš YouTube kanal od Forma Ideali, vidim da su njihovi dizajneri preporučili baš ovaj sto koji sam ja odabrala za moju radnu sobu, tako da to ja pobeđujem. Stefane, možeš u penziju slavno. Ko ide bolje, brate, da li ovo ili ono je tamo? Svetle, čekaj, vidim svetle. Stolica je bijela, stolica je ovakve boje. Ovako. E, pa ovo je jako cool, da, ovo je kancelarijska, tako se zove, dobra, sa mene gamerska. Ovo mi je iskreno baš dobra i baš je udobno. Možemo nju da izaberemo, mislim da će biti super za moju sobicu. Ali je pa neko koji izgleda baš moderno i cool kao sa Pinteresta, ali ajde za svaki slučaj da bacimo pogled što još ima. Dobar. Ajmo da nađemo neki krave. Čak vidim koje su boje. Drvo. Ovo belo. Ovo stolice će bude bela. Super, uklapamo se u budžet. I da, vidim da je na akciji ova fotelja. Inače, baš dosta stvari je u Forma Ideale na akciji. Zato što je back to school sezona. I back to school akcija je trenutno u topu. Ovaj mi se sviđa. Udoban. Stižemo, da imamo kako se uklapa, ali mislim da je to to, da nema šta da fali. Tada, idealno, čak i da testiramo. Moj pobjednički sto, iskreno još više ga volim, zato što sam ga osvojila teškim trudom i radom. Trenutno je sada back to school akcija, tako da dosta artikala koje su za školu su na akciji, a i koliko ja vidim, dok se šetam ovako, vidim da je dosta stvari zapravo na akciju i ovako generalno, tako da nije loše doći i pogledati. Ništa, sad gledam, možda nam neka dekoracija fali, idemo neku lampu, tabure, vidjet ćemo što se pronađemo, tako da ajmo zajedno. Ali ja sam se sad skroz pogubio, brate, meni se ova sviđa najviše generalno. Mislim da bi ova super izgledala tamo. Ono je belo, dole, drvo svuda, ovo dođe sa ovim tamnijim, a ono što onaj drvo ima, ono je isto tamno. Stolica koja dođe će bude bela sa onim tamo, ovo ću. Da, ova definitivno. O! O, dobar dan. A bi je sve stiglo? Nije sve. Gdje su kolege? Kad stigne sve, nećeš biti svesna. Treba meni da stigne, ne znam gdje su kolege. Moje mnogo bolje izgleda, ja moram sad to da kažem. A zato što meni pola stvari nije stiglo? Šta? Ti imaš dve stvari. A ti bukvalno imaš dve stvari. Ma bre, čekaj bre, treba da dođu bre, ljudi bre mi donesu bre. Ja sam ih potplatila da ti ne donesu. A bukvalno ih nema nigde. Se deraš bre, šta si ljut? Nema ih. I ti ja bih plakala da gubim, ali ne gubim. Šta me pratiš? A, i, idem po tabure, pusti me. Iz nekog razloga sam dobio ideju da treba i tabure da uzmem. Ne možeš, pa stvar, trebalo da kopiracijam to. Evo ga, Rozi. Ja ga ću, ovaj mi se baš uklapa, da li ja vam mogu da ponesem? Zvat ćemo pomoć. Uglavnom da, ove tabure trapez se zove, jako je fin, uklapamo se u budžet i mislim da bi trebalo malo da požurimo ljudi, zato što imamo jako malo vremena jer ovaj izazov je od sat vremena, tako da žuri Ana. Ajmo. Okej, tražimo dekoracije ovde, znači ono što može da vam bude interesantno sa bojama. To je to. Sluši bre tam. Sluši bre tam će bi ispadne, će se polomi sve, daj. Znači će, plaćam džabe. Još to mi je lepo. Čekaj, ovako. Okej, Stefane, tvoja. Tvoj gubitak je sve bliži i bliži. Stiže moj tabure. Gde njega da stavim? Možda bi ovdje bilo slatko. Jo, ljubi, ja želim ovakvu sobu. Predivna je. Sad bi odmorela. Ali moram da požurim. A nisam ja odjuče. Kako će bez televizora, bre? Šta mogu da iskopiram? Ova mi se slaže, okej. Jo, kako ću sve pojeti. Ovaj mi je jako sladak. Trčimo nazad i stavljamo sve na mesto. Još samo lampa.
Iskreno, ove mi se baš uklapaju, složit ćete se, zato što je bijela i oko drvo i neutralno, tako da možemo nju da ponesemo. Što dobra lampa? Gdje je naša ona lampa? Ljudi, ja sad gledam Stefana u sobu, moj tepih je manji od njegovog. Sad dok nije on tu, ja ću uzmem ovaj manji i da stavim njegovu. Ja ću uzmem u sebe onaj veći, mislim da neće provaliti što naće, tako da sad ćemo da vidimo. Malo sam zla, ali ne biram sredstva za pobedu. Nije to dobro, ne vidi nas. Moram da pazim. Kako znam da neće da provali? Bože. Instant pobeda. Žao mi je Stefan. E, čak, kako da ga okrenemo ovako, ljudi, a? Mislim da ne mogu. Jo, kad bude video. Kad bude gledao ovaj video. Neće mu biti dobro na ljudi. To? To? Kaj? Gle, što si mi skopirao za lampu? Zar me nisi video kako nosim tu lampu? Ništa mi ne pričam u glavu. Si ljut? Ovo je bilo veće. Šta? Ne. Ovo je bilo veće. Kako da bi... Preznio sam se, trčim ovdje kao u vlak. Ovo je bilo... Kako si provalio? Pokušala sam ljudi. Jel moguće da si provalio? Okej. Pazi, ne bunim se ja. Ti ako ne završiš za 5 minuta, to je to. Što si skoncentrisao, ne progovara. Nije sam se manim. Pa dobro, moja lepša, sigurno. Okej, napravit ćemo šan krug. Čisto da vidim ako mi nešto zapadne za oko. Ali sve ovo bi bilo dosta lakše da koristite jednostavno sajt Forme Ideale, znači odete tamo i možete da vidite apsolutno sve što imaju u njihovom asortimanu i možete da naručite na vašu adresu i to vam dostavljaju i mislim da je čak besplatna dostava, tako da... Uspeli smo da završimo sve na vreme, sad mogu da odahnem, ljudi, mislim da sam zaslužila da lajkujete i da glasate za mene jer ukoliko sam danas pa dobar kilometar pretrčala. Je to mnogo? Ako je to malo, onda sam 3 km pretrčala. Da, ovo je moja soba, dakle vidjeli ste dok sam sve sređivala. Samo sam sredila neke detalje, umeđu vremenu sam prebacila malo jastuke, sliku smo zakačili. Tu je moja polica, predobre, morat ću da nabavim isto ovakvu za svoju sobu. Tu je tabure, sat sam zakačila, dakle to je to u principu, meni se jako dopada. I ne znam da sam to spomenula, ali stvarno bih voljela da je ovako izgledala moja soba, jer je bukvalno predivna. Ok ljudi, ovo je moja soba u Forme Ideale izazov. Ok ljudi moji, ovako sam ja sredio ovu sobu, kao što možete vidjeti, meni se mnogo sviđa, a Forme Ideale ima odličnu ponudu dečijih soba. I organizuje nagradni konkurs i možete dobiti dve sobe na giveaway-u koji se upravo dešava, tako da obavezno zapratite da vidite. Gleda u meso i uzima kupu. Cilja, ne, cilja meso, jede kupu. Kao što vidite, Stefan se umorio. Ne, stvarno, jesi se umorio? Ja sam. Da. Znaš kada najviše, kad smo se trkali? To mi je bilo, znači, teretano, ne vidiš me na sljedećeg gleda. Meni, ti sutra upalo mišića, ja sam žena u sportu, devojka, atleta. Super mi je, zato sam pobedila. Dobro, ajde, kako ti je bilo generalno? Ne, sjajno, bilo je stvarno zanimljivo i onako prije mi ovaj izazov, volim taj takmičarski duh da izađe iz mene. I mislim da je super ispala moja soba, tako da baš sam onako sve u svemu zadovoljna. Meni se sviđa moja soba zato što baš onako izgleda, onako ima tople boje. Nekako, takva je moja soba kuća. Tvoja soba mi je baš ti, dok moja koju sam uradila je nekako baš ja. On meni rekao kad je vidio, ti si imala ovakvu sobu kad si bila mala, kako mi liči na tebe soba. Da, tako da ono. I onda, eto, to mi je baš fora, ali ovako generalno... Super je bilo, stvarno. Da, generalno ja ću da pobedim, mislim, to sam siguran. U kom univerzumu? Ne, ljudi, glasajte za mene, obavezno zato što sam zaslužila da pobedim, jer sam se ja jako potrudila i umarila. Ona se jedina ovdje trudila, ja sam se znojio, zato što mi je bilo vrućina.
Nisam se znao što sam nosio tepih 2-30 metara 60, nosim ga kroz forme ideale, ljudi me gledaju kod nisam na ovom kod sam u kratu. Ne, ali generalno forme ideale ima stvarno mnogo dobar program za back to school i za te sobe, teenage, dečije, stvarno imaju svašta, tako da bacite pogled za ovu školsku godinu tamo. I zapratite ih na Instagram. I na YouTube. I na TikToku. I nas isto. Još 13 kao do milijuna ljudi mogu imati za pratiti. Niste ljudi, hvala puno što ste odgledali. Šta? Da? A? Ćao! Ćao!